Da, naravno, tema o kojoj govorimo više ovoga jutra jeste zapravo rad autoškola. I tu ima nekih izmena, o čemu je reč, naravno, ovoga jutra reći nam Radomir Savić, instruktor i ispitivač u autoškoli Crveni signal, a tu je i Igor Velić, inače predavač teorijske nastave. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, negde, retko zaista govorimo o radu autoškola, u Boru ih ima prilično, ali negde nekako dugu tradiciju najviše u Boru ima Crveni signal. Pa evo, prilike da kažemo šta je to aktuelno sada u, inače, u svim autoškolama, ali ovoga puta govorimo o autoškoli Crveni signal. Negde inflacija, poskupljenja dovela su do toga da zapravo i obuka vozača, najpre za B kategoriju, bude viša. Pa u suštini ovo, nije to samo u autoškoli Crveni signal, to je u svim autoškolama. Ovo i zbog svih ovih poskupljenja koje su tokom cele godine prisutna kod nas, počeš i od cene goriva kao neke prve cene, onda poskupljuju i ti porezi, doprinosi. Imamo i neke, da kažem, razne namete na autoškole. Autoškole trenutno razmišljaju o tome da dođe do nekog poskupljenja posle ili od 1. januara ili od 15. januara, još uvek nisu to došli do tog nekog dogovora, ali uglavnom uz dogovor svih autoškola verovatno će dođe do poskupljenja cene za nekih 20% otprilike. Kada govorimo okvirno o toj ceni i naravno pričat ćemo kasnije i šta sve podrazumeva, je li tako, obuka jednog kandidata za vozačku kategoriju, određenu naravno, okvirno se ta cena kretala negde oko 700-800 evra. Možda i više? Pa i nije. I nije. Otprilike toliko. Tu negde, otprilike. Ali, naravno, varirao je i kurs evra, ali otprilike, čini mi se, 700-800 evra. Koliko zapravo, kažete, bit će poskupljenje negde oko 20%? Koliko je to, koliko će uticati na rad uopšte autoškola, hoće li, naravno, ta viša cena svakako izazvati manje interesovanje budućih vozača? Pa ovako, ovo posjedovanje, imanje vozačke dozvole, da kažemo sad u našem savremenom svetu, nužno zlo. Tako da, ali verovatno će taj prvi trenutak da dovede do toga da će možda da padne broj upisnika kandidata. Ali šta da radimo, mi smo prinuđeni na to. Mi moramo to i da gledamo i sa druge strane, jer i ti instruktori i ti predavači trebaju da prime platu i njima bi trebalo da se poveća ta plata. Mi imamo problem da, recimo, eto, malo da se pohvalimo, ali mi smo možda jedina škola koja u svom sastavu nema penzionere. Sve škole imaju bar jednog, neki imaju podviše penzionere. Koji rade honorarno. Koji rade honorarno kao instruktori, jer nema kadra. Znači, mi nemamo mlade kadrove godinama, ja kažem, evo ja 18 godina radim kao instruktor, ja mislim da sam i dalje u 5 najmlađih instruktora u gradu. Da. To su interesantne stvari, zaista nekada je bilo manje autoškola, bilo je više instruktora i ono što je nekada bilo, pamtimo svi, naravno tu smo negde generacija, da je uvek negde kod autoškola bio problem ono osnovno, a to je gorivo. Svojevremeno je i cena jednog časa, koju ja dobro pamtim, bila litar i po goriva, jer ga je bilo teško nabaviti, pa je onda bilo zaista nelogično da neko ima čas vožnje, a da nema osnovno sredstvo. Da, za vreme sankcije je bila je cena časa koja se plaćala novčano i plus je kandidat donosio litar i po godinu. Tako je nešto bilo, da, davno je, ali sećamo se, pamtimo. Da, to vreme. E sada, tu osim, naravno, tih stvari, tih razloga koji utiču na cenu obuke, svakako su i nameti države koje ste pomenuli. Koliko država ima sluha? Da li je možda negde njihov cilj krajnji da se broj autoškola smanji? Da li ste možda i o tome razmišljali? Pa ne znam, u početku sam razmišljao o tome i dalje, mislim, ima tu razno raznih stvari koje država, ali to sad su neke, ne znam da li da širimo tu priču u tom smeru, ali imaju oni te neke svoje namete sa uslovima koje nama
od koja od nas traži. Znači, mi recimo moramo da imamo, ne znam, minimum koliko beše računara, to Igor možda bolje zna što se toga tiče, pa moramo da imamo centralni, pa taj centralni povezan sa svim njima. Znači, uvek moraju, uvek ti programi se menjaju, uvek mora da se to, da kažem, sve to dovodi do novih troškova, jer mora da se plati ti koji održavaju te sisteme, koji poboljšavaju te naše sisteme, tako da ovo što se toga tiče, ono, nije baš država nešto naklona prema nama. Onda, recimo, ne znam, kad bi nam dozvolili da možda uvezimo automobile bez carine ili tako nešto, mislim, ima tu mnogo stvari. Da, upravo to. To su neke stvari koje koče rad autoškola. Ja pamtim i da, recimo, je pre par godina bio donet novi pravilnik, pa je upravo uvedeno ovo o čemu pričamo, teorijska nastava u trajanju, recimo, 6 meseci, pa probna vozačka dozvola, pa je, naravno, morao grad da ima i poligon, pa, ne znam, 3 semafora u gradu kako bi autoškole mogle da rade. I sve te negde stvari uticale su zapravo na rad autoškole. Da. Vi ste se prilagođavali, morali ste. Mi se prilagođavamo, moramo da se prilagođavamo u hodu. Znači, morali smo, eto, poligon, imali smo problem s poligonom, pa je onda bilo sa tom svetlosnom saobraćajnom signalizacijom, morao je da ima direkcioni semafor u gradu da bi moglo da bude grad za polaganje, pa je ovo. I eto, sve to ide u hodu, eto, znači, non stop dolazi do nekih promjena i mi non stop se trudimo maksimalno da sve to ispoštujemo da bi mogli da funkcionišemo i da radimo. Da. I pored svega toga, cena je, rekao smo, bila negde oko 800 evra, ali će sada definitivno morati da ide malo na više. Da. Evo da, naravno, kao i sve ostalo ovih dana i u ovo vreme, ali ono što je ostalo stalno, to je da budući kandidati, dakle, najpre pohađaju teorijsku nastavu, 6 meseci. Jel' tako? Kakva je inače procedura koju kandidat treba da prođe? Pa ovako, za početak, naravno da roditelje i, mislim, sve ljude koji žele da završe za neku kategoriju, pre svega zanima cena, uslovi plaćanja, da li može odloženo na rati i tako dalje. Ali ono što tu je to mali broj roditelja... To je negde bilo moje sledeće pitanje, Radomiru, da vidimo kako ćemo... Ali tipa mali broj roditelja koji sad upisuje svoje dete u autoškolu, uopšte se ne raspituje za tipa kvalitet te autoškole. Tipa ko će, ne znam, mom detetu da drži teorijsku obuku, da li taj zna da li je obrazovan, ko će da mu bude instruktor, da li će on nešto da nauči i tako dalje. Tako da treba gledati pored te cene, koja je naravno bitna i presudna, treba da se, da roditelji da se raspituju za sam kvalitet kadra koji radi u autoškoli, da li će da osposobi tog budućeg vozača da on bude bezbedan. Eto, to je nešto na što se tu ne obraća pažnje u celoj priči. A inače, pre svega, ajde, najviše kandidata svi imamo za B kategoriju. Znači, to su momci i devojke od 17, 18, 19 godina. Teorijska obuka traje 40 časa. Dnevno može maks 3 časa da se sluša, takvi su onako uslovi. Tako da je teorijska obuka gotova za nekih 3 nedelje. Pod uslovima je, kažemo, da se vidimo svaki dan, da deca, da zakazujemo nastavu svaki dan. Znači, a najduže 6 meseci. Pa da, i sad praktična obuka je, isto traje 40 časa vožnje, što i tu treba nekih mesec dana da se odvozi sve to, ali imamo taj problem sa rokovima za polaganje. Inače, te rokove za polaganje daje Ministarstvo unutrašnjih poslova, policijska uprava u Boru, i tu je problem što to bude jedan put, maks 2 puta mesečno. I onda dolazimo do toga da, ne dao Bog, ako neki kandidat, tipa da li padne na teoriji ili padne na praktičnom delu ispita, ima da čeka minimum 20 dana da ponovo izađe na test ili na praktično. I upravo to produžuje obuku. I generalno autoškole, ne sad u Boru, nego na nivou Srbije, da kažem, kubure sa tim rokovima, jer MUP sprovodi praktični ispit, MUP sprovodi teorijski ispit, oni su tu glavni, kažemo, nosioci svega toga, pa eto, apelujemo da se autoškolama na nivou Bora, na nivou Srbije obezbedi više tih rokova, kako bi se ta obuka ubrzala. Mi eto u Boru imamo sad, pošto se dosta traži C kategorija, to je teretna motorna vozila, tako kamioni, i to su ljudi koji dolaze, koji žele što pre da završe, pre svega zbog posla.
i tipa oni odslušaju teorijsku obuku, njima treba samo 7 časa, eto, slušaju teorijsku obuku za C kategoriju, to se završi u dva dana i završimo teorijsku obuku i čekaju po 30 dana da samo izađu na test. Oni voze 15 časa posle praktično, odvoze momci to, isto čekaju po mesec dana da izađu na test, a unutra ta C kategorija, to u vozačkoj donosi dobru zaradu, donosi siguran posao i tako dalje, jer generalno sad vozačka postaje malo i luksus, malo te ne, kažemo, neka karta koja, pogotovo u Duboru, karta koja daje neku mogućnost da se što pre zaposli, a ovo što je Raša malo pre rekao, država bi tu trebala da smanji neke namete autoškolama, kako te cene ne bi odlazile u bestraga, jer vozačka dozvola ne može samo da bude luksus za, ajde kažemo, neke bogate porodice, bogatu decu, nego mora da bude dostupna i pristupačna svakom... Nužno zlo, kao što smo rekli. Da, mora da bude pristupačna svakom građaninu, ali zaista ono autoškola svih mogućih uslova koje ima da ispuni od toga kako mora da bude učionica, koliko računara, video, nadzor, taj ISO, MUP-ov sistem, preko održavanje voznog parka, servisa vozila, delovi za automobile su isto otišli i na gore gorivo. Znači, autoškola sad mora da nađe neki balans tu, jer nije cilj da se samo udari neka visoka cena i da nema kandidata, jer bi to onda bilo propast i, ja kažem, ugrožavanje osnovnih ljudskih prava, pravo eto, na vozačku dozvolu svakog građanina, ali država, umjesto da izađe u susret autoškolama, ona samo daje nove namete, uopšte neće da učestvuju u regulisanju te neke cene, da se nađe neki kompromis koji bi zadovoljilo i autoškole i koji bi zadovoljio kandidate, roditelje i tako dalje. Da. E sada, kada govorimo o toj vozačkoj dozvoli za C kategoriju, nekada je bilo da, jel tako, kandidat može odmah da bude na obuci za C kategoriju, sada već ne. Postoje tu i podkategorije B i C. Sada najpre mora da ima dozvolu za B kategoriju, jel tako? Tako je. Onda probna dozvola traje dve godine? Da bi neko upisao C kategoriju, mora da ima, prvi uslov je su godine života, da ima 21 godinu i da ima dve godine B kategorije. Znači, to je uslov. A što se tiče važenja same probne vozačke dozvole, isto zavisi sa koliko godina je kandidat stekao vozačku dozvolu. Naprimjer, oni koji su stekli sa 17 godina vozačku dozvolu, njima važi do 21. 4 godine probna. Ko je stekao sa 18 godina, njemu isto do 21. 3 godine, a ko je stekao sa 19 pa na gore, njemu 2 godine važeće probna vozačka dozvola. Znači nekom 4, nekom 3, nekom 2, u zavisnosti sa koliko godina prvi put stiče vozačku dozvolu. Ali je konačno da pre 21. godine niko ne može da ima trajnu dozvolu, odnosno... U C kategoriju. C kategoriju. Da. Znači 21 godina i 2 godine B. I tu sad imamo isto jedan problem, jer Srbiji na godišnjem nivou fali preko 6.000 vozača teretnih motornih vozila. Dosta naših mladih ljudi odlaze sa strane. Možda bi ta starosna granica trebala da se spusti, jer trenutno na nivou Srbije stvarno imamo problem sa profesionalnim vozačima. I C i D kategorija autobus, i baš zbog te neke starosne granice i ljudi nam odlaze u inostranstvo, što se već vidim razmatra sad, nas čekaju izmene zakona o bezbednosti i saobraćaja, razmatra se da se ta starosna granica spusti, kao što je bilo ranije, da su 18 godina je moglo da se dobije vozačka dozvola za C. Da. A za B kategoriju, kako je to? Za B 17 godina. 17 godina, potom probna? Probna traje do 21. ako je sa 17. koja je sa 18, njemu isto do 21. 3 godine traje probna, ali da, sa 17 godina može da se vozi B kategoriju. S tim što ko je kao maloletan stekao B kategoriju, mora da ima obavezno pratnju drugog lica i da to lice ima minimum 5 godine vozačku dozvolu, a ovi koji su stekli sa 18 mogu samostalno da upravljaju motornim vozačkom. I koliko traje ta vožnja pod pratnjom? Pa do 18. Do 18. godine, da. Dobro. E sada, malo čas smo priču o tome kako će autoškole, svesne naravno situaciju u kojoj se nalazimo svi mi, kako će i kako mogu da izađu u susret budućim kandidatima kada je o plaćanju
obuke reči? Pa mi smo i do sada uvek, što se tiče plaćanja, bili, da kažem, fleksibilni. Da, bome. Fleksibilni, ovo i davali smo na rate. Mislim, davat ćemo i sada na rate, znači to su rate bez kamate, do godinu dana, može preko administrativne zabrane, znači uopšte nije problem što se plaćanja tiče, mi se trudimo isto da što više privučemo, što reče Igor malo pre, da privučemo kandidati, jer besmisleno mi možemo sad da stavimo neku cenu, ne znam, nenormalnu i da nam niko ne dođe i onda čemu to? Znači mi moramo i da prilagodimo i sebi, da kažem, da i autoškole posluju pozitivno, a i da i kandidati budu zadovoljni, tako da ćemo maksimalno da se trudimo da im izađemo u susret i da napravimo neki dogovor sa roditeljima ili sa kandidatima oko tih cena. Da, a kako ćete se zapravo vi boriti protiv tih nameta koje država stalno iznova, dakle, da ne kažem neku drugu reč, ali nameće, kako, da li su autoškole zapravo u Boru jedinstvene da se protiv zaista nekih nameta pokrene i neka jača inicijativa? Pa, što se tiče Bora, jesu, škole su jedinstvene, mada opet to što se tiče tih svih, to bi trebalo na nivou cele Srbije da se odradi. Evo, baš smo malo pominjali C kategoriju, postoji jedna podkategorija C1 koju su ranije mogli da voze vozači koji nemaju 21 godinu, to je do 7,5 tona. Međutim, ta kategorija je sada totalno obesmišljena jer vi ne možete da polažete za tu C kategoriju pre 21 godine jer imate probnu dozvolu do 21 godine. Da, da, da. Ranije je bilo, on položi sa 18 godinu dana probna, dobije stalno u 19 i u 19 je mogo da položi za taj manji kamion, da kažem, za manje teretno vozilo. Sad više postoji dalje ta kategorija, ali je to... Ono, sad neko ko sačeka, on neće kad dođe 21 da polaže za C1, on će odmah da polaže za C, jer čim polaže za C, on dobije to C1. Da, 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 automatski. I upravo kada govorimo o tim kategorijama, nekada su se te dozvole za određene kategorije dobijale po automatizmu, sada se za svaku polaže posebno, je li tako? Tako, nema tu više. Sada za svaku posebno. Ranije je bilo ono, sa 16 godina je moglo da se položi za A, ali je bilo ograničenje do 125 kubika, pa kad se napuni 18 godina dobija se puno A. Sad recimo za A kategoriju imate 4 kategorije. Ima AM, ima A1, A2 i puno A, da kažem. Isto je podeljeno po godinama, ali morate da polažete svaku kategoriju posebno. Da. Da. E sada kada govorimo upravo o obukama budućih vozača, o obukama kandidata, i pomenuli ste malo čas negde kvalitet. Kako vi kao negde master inženjer saobraćaja vidite danas saobraćaj u gradu mimo svih onih oznaka, signalizacija, uopšte previše automobila ima na ulicama Bora, verujem da je tako i u ostalim gradovima, previše mladih vozača, a i onih starijih koji možda više nemaju, ne znam, strpljenja za takvu gužvu saobraćaju, možda je to najveći razlog. Kvalitet tih obučenih vozača, sveže obučenih. Tipa, eto, imamo zadnjih 20 dana na nivou Srbije, ne znam, epidemija saobraćenih nezgoda sa mladim ljudima. Vjerojatno su svi ispratili od Novog Pazara, Beograda. E sad, to i govori kako mladim ljudima, kako njihovom vaspitanju i obrazovanju, ujedno govori o radu... Upravo to. I o radu autoškole. Za sve mora da postoje dve strane. Da, mislim, to je sve lančana reakcija. Ako neko negde nije odradio svoj posao kako treba, negde će to da eksplodira, samo što u saobraćaju to uglavnom se završava smrtnim ishodom, povredama nekim. E sad, ono što je bitno, što državi nikad nije bio cilj da ona unapredi samu obuku, sam kvalitet obuke i da, ne znam, bezbednost saobraćaja kao takva da bude jedan od prioriteta i samim tim treba da budu ulaganje u autoškolu kako bi to bilo što kvalitetnije. Država ima drugu strategiju, ajmo mi da od autoškola uzmemo što više može, da ih malo ono, da ih saplićemo u tom nekom svom radu, da im damo neke namete, a oni nek vide kako će da se izbore sa kandidatima, kakav će da bude kvalitet obuke i tako dalje. Generalno, našoj državi bezbednost saobraćaja nije neki prioritet i to govore
naša nacionalna strategija bezbednosti saobraćaja koja je istekla i da Srbija nije ispunila ni jedan zacrtani cilj te nacionalne strategije. Znači, pričamo na državnom nivou. Ove godine nas čeka usvajanje nove nacionalne strategije bezbednosti saobraćaja, a što se sad tiče, ja kažemo, da se na naš lokalni, na lokalni nivo da se spustimo, pa imamo isti taj problem. Naprimer, eto, grad Bor nema strategiju bezbednosti saobraćaja, što je mnogo bitno da se definišu neki ciljevi i akcioni plan kako da se smanji broj nezgoda, broj povređenih. Evo, skoro smo imali nezgodu gde je devojka ostala bez ruke u Boru. Mi jednostavno to nemamo plan održive urbane mobilnosti. I sad ono što je zanimljivo, u tom našem lokalnom savetu nema nikog ispred zajednice autoškola. Pa sad ako bi jedan član lokalnog saveta trebao da bude, to je upravo jedan predstavnik od svih autoškola u Boru, jer autoškola je jedan od nosilaca bezbednosti i saobraćaja na nivou države, ipak rade sa kandidatima, plus to su ljudi koji su non stop u kolima na terenu i vide sve anomalije jednog saobraćajnog sistema. I nebitno da li je to neki instruktor, predavač ili vlasnik autoškole, i te kako mogu da doprinesu radu tog saveta, jer imaju iskustvo u obuci, radu saobraćajno vaspitanje, obrazovanju i plus iskustvo sa samog terena. Pa eto, možda apel na naše donosioce odluka da pozovu nekog predstavnika autoškole da uzme aktivno učešće u savetu za bezbednost saobraćaja. A sad, s druge strane, ovo što ste rekli, da, Bor ima preko 20.000 registrovanih vozila na 40.000 stanovnika i sad naravno da imamo zauzeće svih mogućih površina od trotoara, zelenih površina, gde bukvalno nema gde ni da se parkira auto, što će dovesti i do povećanja broja saobraćajnih nezgoda, do povećanja saobraćajnih prekršaja, do nervoze i tako dalje. Cilj jednog grada je da ima tu vidovnu raspodelu i automobili bi u toj vidovnoj raspodeli trebali da učestvuju do nekih 22-25%. Znači, treba forsirati i pešačenje, i javni gradski prevoz, i biciklizam, da se malo rasterete saobraćajnici i da svi imaju svoje mesto u nekom saobraćajnom sistemu. Nažalost, eto, kako i u Boru, tako i u Beogradu, konstantno se favorizuje samo motorni saobraćaj, a inače vozači motornih vozila učestvuju najviše u nezgodama, prave najviše prekršaja, i to u nezgodama sa najtežim mogućim posledicama. I to samo treba da bude apel svima da moraju da stave i druge vidove saobraćaja. Javni gradski, pešačenje, biciklizam i tako dalje. Da. Evo, na kraju razgovora samo ću još negde da pitam, vi me ispravite ako ja grešim, ali čini mi se da kao i sve i mnogo toga drugog, u Srbiji više ne postoji državna autoškola, ako tako mogu da nazovem. Je li tako? Ne. Sve su privatizovane, je li tako? Ja ne znam da postoji negde. Nema. Da. Sve je privatno. Da, i ako bi država toliko preterala sa tim nametima i dovela do toga da autoškole jedna po jedna počnu da gase, jel tako? Da se gase, da jednostavno ne ko će obučavati buduće vozače? Pa ne znam, interesantno pitanje. Stvarno ne znam šta oni i ka čemu bi to, dokle bi to stiglo i šta bi se desilo. Jer jednostavno stvarno više nema ni jedna državna škola u državi da radi to. Da, ili će raditi samo određen. U svakom slučaju, dakle, eto, jeste nove više cene, bit će u autoškoli Crveni signal, kao i verovatno u svim ostalim, ali, dakle, nadamo se negde od 15. januara, otprilike, za 20%. I u svakom slučaju vi ćete, kada je o plaćanju reč, izaći u susret. Naravno. Kandidatima. Naravno. Dakle, kao i uvek, kandidati su uvek na prvo mesto. Tako, naravno. Hvala vam puno što ste bili gosti ovoga jutra i evo otvoreno govorili o ovoj temi i o onome što je zapravo današnjica ne samo u Boru, već i u Srbiji. Hvala vama. Hvala još jednom.